Pozdrav! Kako ste mi? Ja sam sad došla iz grada, manje baš hladno. Što sam sa svekrom do mami. Malo smo posjedli, išli do banke da vidimo je li kartica jedna gotova. I onda smo otišli za trgovini, ali vanje katastrofa, baš puši. I rekao sad da se počnem video, sad ne znam šta ću snimat, ali vidjet ćemo. Ko sam je prvi, ona me danas prat, već će sam svezat. Kako sam ustala, nisam ništa u kuću počistila. A sad me to sve čeka. A mislim da ću prvo kapućino sebi napraviti, se zgrijem jer ja nisam još ni naložila vateri. Pa ću morat prvo očistiti peć i onda da naložim vatru. I onda moram pripremati večer jer će Anis oko 5 sati doći. Tako da idem prvo kafu sebi napraviti, to je kapućino valjda. To sam sad u Mercatoru kupila. Bila nešto 4 marke, ja mislim, na akciji od Nestle, ja mislim, ne znam, nema veze, pokazat ću vam bolje negdje, ja nisam sigurna koji je proizvođač. Nadam se da me lijepo vidite, uzela sam ovu jednu cveklu. Svidio mi se ovaj sladak, lijepi poklopac. Bila je na akciji 3,5 marke, ja mislim. A u ruki joj je do 17.7.2027 njihova. Uzela sam ovaj kapućino. Nesca kafe, kad se to čita, nemam pojma. Dođela sam ko male, bilo je oko 4 marke, ja mislim, 3,80. I banani sam kupila 2 kile. Banani sad jedemo non stop. Sad ću prvo se to napraviti da se malo skrije. Pa ćemo onda početi ovo malo po kući, naložiti vatru i početi sa večerom. Trebala bi šporet očistiti. Ali to ću poslije večeri kako napravim da onda. Ovdje sam već file izvadila i junetne. Mislim da ovaj nisam probala nikako. Sad ću vam takaj. Ovo je vrijeme katastrofa, užas. Neki prekuće, da je bilo toliko fino, sunce grijala i sve. Juče katastrofa, danas. Juče makar sam izgledala, sam nije bilo toliko. Ali danas je, Bože sačuvaj. Sada sam u teglicu. Ta teglica iz Perka, baš mi je slatka bila. Bila je 5 maraka. Možete komentari ispod ovog videa ostaviti neka pita što vas zanima o meni. Ili šta već. Pa da sjedim onda je video odgovora na vaša pitanja i tako to se družimo, da se bolje upoznamo. To mi je jedna napisala. Ja sam mislila to ono, ne znam, haj, nije meni to. Ko bi želio da se više upoznamo možda. Ali izgleda da ima. To kad vi stavite na video, odgovoriti na pitanja. Ja se sad ispričala, imam posla i haha. Ovo je redovno. Ne želim što sam je skupo platila nikako. Samo ću opalo šolje, ja ne volim puno da mi je velika.
Ajde ću još sebi jedno napraviti da mi lijepo miriši. Baš lijepo. Eto, sad ćemo od kahva za posao. Ovo sve izmiješam. Ovo je bijelo, ja. A ja pinki stavim. Nećemo. Imam puno bijeloga u pauču. Ne volim kad mi se puno nakuplja. Ali ima i crno zbogom fino. Moram opet. Ovo ću ovo samo pjevati. Opere! Sad sam... Joj, moram sjest, noge me boli. Imam sad ovaj novi family. Familijarno pakovan, kako da kažem. 150 pranja, 60 litara. On je bio možda 10 maraka. Tako nešto. Ali je predobar. I onaj violete je skuplji, jeste isto dobar miriši, ali boga mi vaj miriši. Ako imate negdje, ja mislim da samo u Seju uzmala. Ako imate tu prodavnicu, možete kupiti. Ovo je njemačka proizvodnja neka. Pa mislim. On je baš ono gelasto. I baš lijepo miriši. Koliko je gusto bi. Eto, koliko je gusto da sam se prosula. Jer baš dosta izlazi. Ono moram i opret. Ovo jesam smotala. Treba mi upravo uključiti pa ću ja onda to rješavati. Prvo sam trebala faks pa onda ovaj, zaboravila sam. Nema se. I stavit ću ovaj šivač iz Dema, njihov. On je najjeftiniji, ali fin je boga, nije još. Ide u pere pa ćemo onda crnu kasnije staviti. Pa ću nastaviti vremena jer mislim da nije toliko prljavo.
pirea. Napravit ću šnicle, malo od piletne i junetne. Od junetne su mi već sam ću malo iseckano, sam ću malo spaliti. I onda ćemo oproći staviti krompir da se skuha. I kasnim sa večerom, ali štaš. Sam ja sve to uradio, još me nešto stomak muči od sinoć. Ne znam šta mu je, da nisam šta pojela, što nisam trebala. Odavno nisam pire pravila, ali čorbe nikakve nisam odavno pravila. Sam čorba, rekao, haj neću napravit ću pire, pa ću zvati svekru i svekar. Jedu sa nama. On čorbe baš i ne voli, a pire svako voli meso. Neću puno, svaki put ostane kad napravim pireja. Ja ne volim bacat. Jer da to kokoš se pojedu, ali i one su, predebele. Ja sam naložila i vatru. Sad ću još samo glut krompir staviti prvo njega da se skuha fino. Zato što ne znam, ovaj nije iz Binga. Što je anes uzmu, pa ne znam kakav je, koliko mu treba vremena da se skuha. Mladi je, ali opet, a neki što ne valjaju ništa. Oj. Treba im 2 paketa iz Temula doći, naručila sam sad kad će, ne znam. Ja ne znam, ja sam glupost nekako naručila. Uzmala par maskica, 2-3, ja mislim, za telefon, jer baš volim sa Temula i dosta su jeftinije nek kod nas. Uzela zaštitno staklo. Još sam neki gluposti uzmala, nemam pojma. Sada ćem biti na dvojno još čova jedan. A danas bi trebalo otići filea uzeti. Mislim da neću jer imam još malo frižde u zamrzivaču. Fino, ja sad usala sve, samo suva još su mi ostale i sad reci. Eto, ja mislim da je dovoljno. Možda stavim koju mrkvu unutar da se lijepo raskuha. Kod mene malo neredu ovdje jer nisam kuhinju sam samo ustala da kad napravim jesti i završim, onda ću malo počistiti. Ja ne mogu vas da čistim. Dosadivala sve. Za posla nemam pojma šta ću praviti. Mislila sam se napraviti doner, jer imam ono meso pa samo letinu se napraviti. Ali opet ne znam. Nemam pojma, ne znam ni šta će Ane su praviti. Arturo se ponio piletnu sa šampinjonima, to sam u sinoć pravila, nisam snimala. Teško mi, došla sam sa posla i nama sam upravila. Onda sam legla spavati, ali. Sad ću ga dobro i zaprati i sad da se kuha. Napravit malo i supice, jel tako, ne? Neću puno. Sada ti ima nešto i na kašiku.
Sad ću ispasti van. Mislim da neću ostaviti utucat u stvaru, nego ovako ću staviti se preši, a ovo ću staviti se, možda ovako. Nisko mi nešto, sad ću poprati, začiniti i staviti, pručiti teletu, ona junetnu stvar, ona treba duže da se kuha. Stavit ću malo paprike. Sol, malo vegete. A ovu piletnu neću paprike stavljati, stavit ću kerija. Oj bože. Keri. Dosta. E sad to se nek se malo softi. Sam dok ja opravim ruke. Krompir se već fino kuha. Kerija može keri. Šta ima veze? Soli. I staviš malo vegete, čisto iz ona. Piletna više zamrznuta nego ovaj. Ne jezdeš na šnice bio, pa brže se odmrznuje. Piletna bilo komad, pa još zamrznuta. Nema veze. Sad ću prvo junetnu staviti. Sa ona fino. Pa ću onda piletnu i mislim da ću uz ovo još šampinjone ukrašiti. Stavit ću malo maslinovog ulja. Još teletno više u vodi, da se iskuha fino, da ne bude tvrda. I ovaj sok što je pusto, isto ću njega staviti. I sad ćemo upaliti. Sto pomalo krčka. Jer danas uskoro treba i doći u posao. Ja još nisam napravila. Jest. Eto kakva sam ja. Ucala se i ne ima. Nisam napravila večer. Ja ću odmah i šampinjone isjeckat da je lakše. Onda tu se prešti. To je to. Sam ne znam u koju ću, jer nemam manje rangi, a imam ovu. Joj, ja ne znam kako se ovo zove. Ko šerpica malo, nemam pojma. Ali ona mala, ne mogu mi sve šampinjone stati unutra. Mislim da neću sve ovo pakova šampinjona. Jer svak voli šampinjone.
Pogotovo friške. Imam i one u konzerv, ali ja čuvam kad mi ne mogu stajati. Nabrzala kad bude trebala samo istrestijeti. Jedan da pola prvo upržim, onda dodam u ostalo jer se one smanji. Možda će i moći jer da će biti baš puno. Ovo kad se... Ja malo dodam i vode da pusta onaj svoj saft i baš budu dobre. Ne dodajem pavlake. Mislim da ću uspjeti sve. Ako ne, kad malo se skupuje, onda ću dodati u ostatak. Ja baš volim da kuham. Ne znam mi nekad dosadim, gore mi je što ne znam šta da pravim. Jedno vazda neću da je jedno te isto vazda. Ovo se malo prži fino. I onda vazda izmišljam nešto što nije isto i što će svima svidjeti, što ćemo svi jesti. A ne onako napravim, samo neko hoće neko neće. Pa mi ovo žao bude baci, onda još nisam upresala sa ovim štapićem pokretat. Pogledajte koliki je ovaj. Stavit ću malo vegete. Sol ću samo malo jer više volim vegetu u krompiru. Vrhnje je za kuhanje. I malo ću margarina staviti. Treba Mušić. Vi tu baš dobro ne vidite. Malo je baš u duboku sam ovu ravno, jer nisam imala druge u mašini. Jedna upala sam mašinu da opjere. Tako da, šta je tu i moramo se snalaziti. Mislim da sam ovaj put knap napravila pire. Danas još nije se posao došlo, tako da sam sve stigla napraviti. Sad ću samo ovo naš parat ostaviti da se ne ohladi. Kasnije ili ću samo ugrijati. Krompir ja ne volim hladano, mislim da ne voli niko hladano krompira jesti.
On radi u Njemačkoj. Kaže da je